Ne znam, evo još sam u šoku, nisam ni svesna šta mi se desilo, još sad 50 godina. Baš sam iznenađena. A sve je počelo, kaže Dragana, odlukom da se sa posla vrati kući autobusom. U momentu je stala linija 26 privatni prevoznik i otvorio je srednja i zadnja vrata. Ja sam stajala ispred prednjih vrata, nije želeo da ih otvori. Na moje kucanje on je okrenuo glavu. Drugi put sam kucala, on je opet okrenuo glavu. Ja sam ga pitala da li rade vrata, on je opet okrenuo i ignorisao me. Naravno, zbog tog ignorisanja verovatno izazvao neki afekat u meni da sam ja pokušala nogom onako blago da otvorim vrata i u afektu sam i opsovala. Zbog veoma neprijatne situacije naša sagovornica je odlučila da sačeka drugi autobus, ali je, kaže, vozač prema svemu sudeći imao drugačije planove. Vrata koja nije hteo da mi otvori, među vremenu su se otvorila i taj isti vozač je izašao napolje i pitao je koga sam ja to opsovala i onda je u ne znam koliko sekundi meni zadao ne znam koliko udaraca u glavu. Ruke su mi ono bile otečene jer sam posle toga krenula da se branim, da stvaram blokade i mislim da nisam to odradila, da bi me unakazio celo lice i da bi mi polomio i vilicu i nos i sve. Nakon tog pesničenja, znači ja sam bukvalno bila izduvni ventil kao bukvalno vreća. Vozač se udaljio, napustio je mesto događaja i policija je otišla gore do okretnice da ga traži. On je pobjegao sa radnog mesta zato što verovatno je privatno vozilo i može da beži. Lekari hitne pomoći konstatovali su povrede koje imaju velike posledice po njeno opšte zdravstveno stanje, jer ima, kaže, nekoliko dijagnoza od kardioloških do endokrinoloških. Meni je, recimo, on mogao da ugrozi život, jer ja sam tri puta operisala uvo, tu gde me je udario, tu gde mi je otečeno, ja sada slušni aparat ne mogu da koristim, jer mi je bukvalno unutra to, taj kanal, bukvalno od udarca mi je, da me udario negde, on bi meni se sad ti bolovi, cela polovina glave me ovde boli. Dragana je podnela krivičnu prijavu, a po zakonu vozača autobusa čeka ozbiljna kazna. Koliko to bude bilo kvalifikovano nakon ovog lekarskog pregleda kao laka telesna povreda, to može da ide privatna krivična tužba i tu je zaprećena kazna jedna godina. S tim što će sud svakako uzeti u obzir tu okolnost da je on napustio lice mesta. S druge strane, ukoliko budu konstatovane da su to teže telesne povrede, u zavisnosti od izveštaja lekara, to može da ide i do 8 godina. I to se goni po službenoj dužnosti. Ukoliko bude kvalifikacija da je možda u pitanju nasilničko ponašanje, s obzirom da je on napustio lice mesta i opet u zavisnosti od telesnih povreda koje je gospođa dobila, tu je raspon kazni od 6 meseci do 5 godina. Budući da je na liniji 26 bio privatni prevoznik, kontaktirali smo gradsku upravu grada Beograda i sekretarijat za javni prevoz. Telefonom su nam rekli da su upoznati da se dogodio incident, ali da moramo poslati mail za sve dodatne informacije. To smo i učinili, ali odgovore na naša pitanja do emitovanja ovog priloga nismo dobili. Anita Ikanović, Televizija Nova.